Poštovani gledalci televizije Požega, dobroveče. Poslednjih godina, posebno u poslednja nekoliko meseca, je vrlo aktuelna u Srbiji priča o borbi protiv korupcije. Ta borba, barem ona institucionalna, stiže i u Požegu. U poslednjih 4-5 meseci nekoliko sastanaka je održano u opštini. Na čelu su bili i predstavnici lokalne samouprave, ali i brojni saradnici iz vladinog i nevladinog sektora. Neki od njih večeras su sa nama i sa vama u emisiji u kojoj ćemo pokušati da u narednih nekoliko minuta pojasnimo svima vama i približimo tu temu kako će to izgledati, barem ovaj vid borbe protiv korupcije u Požegi. Zbog toga želim dobro veče Zdenki Kovačević iz Udruženja građana Sretenje. Dobro veče. I Pavlu Dimitrijeviću iz Biroa za društvena istraživanja iz Beograda. Dobro veče i dobrodošli u studio. Dobro veče i bolje da se našli. Evo, ja rekao da dolazi ta borba, barem ona institucionalna, na jedan poseban način i ovde u Požegu. Možemo li za početak da kažemo protiv čega to zapravo treba taj plan da se napravi? Kakva je to korupcija i kako to ona može da izgleda uopšte na lokalu? Da, pa drago mi je što smo večeras ovde u Požegi i drago mi je što mogu da zaključim da mi se prvo čini da ta borba protiv korupcije u Požegi, ali i u mnogim drugim gradovima u Srbiji nikad nije ni odlazila. Ovo je u stvari samo jedan način kako da i građanima i lokalnoj samoupravi približimo neke mehanizme za pre svega prevenciju borbe protiv prevenciju korupcije, tako da uopšte ne bi došli u situaciju da se borimo baš protiv korupcije. To je otprilike bila svrha i ovog lokalnog plana za borbu protiv korupcije, ali i čitavog procesa koji smo sproveli. Što se tiče same korupcije, o njoj se naravno mnogo priča. Najviše se u Srbiji priča na tom, da kažem, republičkom, državnom nivou i iz Agencije za borbu protiv korupcije i na mnoge druge načine, od mnogih drugih institucija. Naša ideja bila da tu srž korupcije koja se definiše kao zloupotreba javnih ovlašćenja u privatnom i državnom sektoru u cilju sticanja lične dobiti, da jednostavno nju demistifikujemo i da prebacimo u neki lokalni nivo, jer smatramo prosto da efikasna borba protiv korupcije se tiče pre svega građana i ljudi koji žive u zajednicama, dakle u gradovima i na naseljima. Dakle, to nije samo prosto republički problem i ne može se tretirati samo na nivou centralne, odnosno republičke vlasti. Zbog toga smo nekako krenuli u taj transfer da u različitim gradovima i u različitim opštinama uopšte govorimo o ovom problemu. Biro za društvene istraživanja je, dakle, inicijator bio izrade lokalnih planova za borbu protiv korupcije u 3 grada u jednoj opštini, dakle, Kragujevac, Niš, Zrenjanin i opština Požega. Čitav proces je podržan od strane USAID-a, Instituta za održive zajednice, a, dakle, naš lokalni partner ovde je Udruženje građana Sretenje i prosto drago mi je zaista što mogu da kažem da će opština Požega biti prva opština u Srbiji koja će imati ovakav plan, što dovoljno govori o tome koliko ste ispred svih ostalih. Možda je to baš pravo pitanje za Zdenku. Otkud baš da bude Požega? Znači, 3 su grada u pitanju, je li tako? Rekli smo Niš, Kragujevac i Zrenjanin. I jedna jedina opština u Srbiji, a to je Požega. Zdenka, otkud Požega da bude jedina? Pa Požega je lokalna zajednica koja ima 32.500 stanovnika, koja ima jedan od uslova ispunjen da bi se ovaj projekat realizovao, postojanje nevladinog sektora koji je aktivan i ima, recimo, medije, lokalnu samoupravu, sud i tako dalje. Znači, to su neke od aktera bez kojih ovaj projekat ne može da se realizuje, ako mislite na to. I kako smo uopšte došli u tu priču? Pa, Biro za društvene istraživanja je konkurisao sa projektom, Pavle vam je to već rekao, predviđeno su 3 grada, 1 opština, ja ovom prilikom želim isto da istaknem da je to jako važno, ali to nije jedini projekat koji se realizuje u opštini Požega, koji za jednu od tema ima transparentnost javnih finansija. Ja bih se najprej osvrnula na to šta se radilo ovde na lokalnom nivou od početka ove godine pa do sada, a onda možemo da se vratimo da pričamo na značaj opšte tog programa i onoga što se radi. Mi smo na početku realizacije ovog projekta uradili jedno istraživanje u koje su bili uključeni sledeći akteri: sud u Požegi, vi kao mediji, radio Požega, nevladin sektor, lokalna samouprava i političke partije. Nakon
analize tih upitnika koji je rađen sa ovim akterima koje sam ja nabrojala, formirana je radna grupa. U radnu grupu su ušli predstavnici medija, predstavnici nevladinih organizacija, predstavnici političkih partija, predstavnici lokalne vlasti i mi smo do sada realizovali 10 sastanaka. Šta smo mi radili na tim sastancima? Bavili smo se izradom dokumenta koji će biti predstavljen u ponedeljak detaljno u Skupštini opštine i uključili sve, znači, zainteresovane aktere. Plan koji je izrađen, on je menjao oblike, naravno, u tokom tih 10 sastanaka. Imamo je početnu radnu verziju, pa drugu radnu verziju, pa tako dalje. Ovo je jedna, nadam se, finalna verzija. Ona će imati priliku da se u ponedeljak uz prisustvo zainteresovanih strana iz opštine Požege analizira još jednom i da se iza toga eventualno daju neke smernice koje bi mogle tek sledeće godine ili pre usvajanja da se rade. Plan je napravljen tako da ima niz aktivnosti. Naravno, ja sada neću govoriti o tim aktivnostima jer bi oduzelo dosta vremena i to će biti predstavljeno u ponedeljak na predstavljanju. Samo minut. I niz tih aktivnosti je predviđeno da se realizuju tokom sledeće godine i ono što bih želela da pomenem, kako su planirane aktivnosti, tako je predviđeno tim planom i da se prati kako se napreduje u toj realizaciji tih planiranih aktivnosti. Tih nekoliko meseci, dakle, vi ste pokušali da sve strukture u gradu uključite da bi napravili što bolji predlog plana za borbu protiv korupcije u Požegi. Da, I to će sve biti, predstavljeno kad ste već pomenuli, dakle, u ponedeljak u 12 sati u velikoj sali Skupštine opštine Požega i tu mogu da prisustvuju svi zainteresovani, tako, maltene i građani. Apsolutno su pozvani. Da, mogu ja? Recite. Pa, trudili smo se da uključimo što više zainteresovanih strana, jer lokalni plan za borbu protiv korupcije ne odnosi se samo i ne treba da se primenjuje i da u njemu učestvuju lokalne vlasti, sud, udruženja građana, nego treba da učestvuju građani. Ovo je napravljen plan u stvari da bi se poboljšao život građana opštine Požega. I kad pričamo o borbi protiv korupcije, ona se ne odnosi samo na poboljšanje života, kvaliteta građana opštine Požega, nego opšte poboljšanja kvaliteta života u Republici Srbiji. To znači da kad bi svi tako u lokalnim sredinama imali dobar plan i dobru borbu protiv korupcije, praktično na nivou Republike, malo bi šta i ostalo da se radi. Šta to zapravo, hajte, možda će ljudi pitati da li je to samo jedno mrtvo slovo na papiru, šta taj plan, odnosno šta uopšte taj projekat treba da donese našim građanima, šta mogu da očekuju ljudi u Požegi od realizacije jednog takvog plana kad se on, nadamo se, u toku ovog meseca usvoji? To je ono što ljudi, dakle, često pitaju šta znače sve te strategije i planovi i to sve. Znate kako, dakle, u životu ništa ne može da se radi bez plana, ozbiljno. Tako i u smislu borbe protiv korupcije. Znači, mora da postoji neki osnov, neki plan aktivnosti koji je primeren prosto sredini u kojoj se radi. Zbog toga smo napravili ovaj lokalni plan za borbu protiv korupcije u Požegi, gde pre ovog vašeg pitanja prosto moram da napomenem dve vrlo važne stvari po kojima je zaista Požega takođe jedan svetao primer, a to je što smo mi potpuno uspeli u našoj nameri da čitav ovaj proces koji je vođen bude takav da sve što se nalazi sada u tom planu da bude usvojeno konsenzusom i da se svi ljudi i svi učesnici slože oko toga bez dileme da li to treba ili ne treba. I to je prosto ono što daje čitavu jačinu i planu i merama, što zaista svi učesnici su rekli ovo nama treba i ovo je u redu, ovo Požega treba da ima i što se tiče plana kao plana i što se tiče mera. Moram da napomenem da je lokalni plan za borbu protiv korupcije u ovom finalnom nacrtu opštine Požega poslati i Agenciji za borbu protiv korupcije i drugim zainteresovanim telima Republike Srbije, kao i međunarodnim konsultantima, stručnjacima za borbu protiv korupcije, tako da smo mi prošli jedan širi proces konsultacija i ovo s čim će se građani upoznati u ponedeljak je finalna verzija tih naših napora. Da se vratim dakle na to šta znači plan za građane.
To konkretno znači da će građani imati nekome da prijave korupciju, nekome da se žale, jer tu postoje organe Republike Srbije, dakle sud i tužilaštvo kojim s time bave. Građani će imati od koga da nauče šta je korupcija, od koga da dobiju informacije o čemu se tu radi, da se uključe u aktivnosti i edukativne aktivnosti i uopšte u praćenje rada monitoringa, dakle čitavog procesa. Bitno je samo reći da je lokalnim planom za borbu protiv korupcije predviđen postojanje lokalnog antikorupcijskog foruma ili skraćeno LAF, sasvim slučajno. To je telo prosto koje će voditi i starati se o implementaciji svih aktivnosti koji su predviđeni planom i to će biti, da kažem, ta neposredna kopča plana i samih građana. Dakle, građani će moći da se obraćaju u tom telu, ne dakle da bi ono procesuiralo određene slučajeve, nego iz prostog razloga da se informišu o tome kako ide plan, koje su mere i o tome da nauče uopšte kako kao građani da se uključe u borbu protiv korupcije i u širenje priče da je to negativna pojava u društvu koja ne treba da postoji, koja se tiče svih nas, kako god izgledalo da se to dešava nekom drugom. Svako se po svim istraživanjima nalazi u nekim situacijama kada je to, dakle, svakog pojedinačno pogodilo. Mere, što se tiče samih mera i aktivnosti u lokalnom planu za borbu protiv korupcije, se pre svega tiču smanjenja prostora za korupciju, a to znači da će recimo i rad lokalne samouprave kroz implementaciju faznog plana biti još otvoreniji i lakši za praćenje od strane samih građana. To znači da će građani biti informisaniji o svemu što se događa na teritoriji opštine, a bitno je za njih same. To znači da će lakše dolaziti u posed različitih informacija i da će imati priliku da budu uključeni u procese donošenja odluka. Pa će se samim tim smanjiti prostor za eventualnu korupciju? Jedno od bitnih problema u pojavi korupcije je tajnost. Dakle, korupcija postoji tamo gde se nešto tajno odlučuje, gde postoji odsustvo javnosti. Tamo gde javnost postoji i gde postoji mogućnost da predstavnik građana ili nevladinog sektora dođe i prati nešto, ta sama mogućnost u stvari je prevencija slučajeva korupcije, onda je dakle sve otvoreno i ne postoji mogućnost da se donose odluke po nekim kuloarima i da krenu priče kako je o nečemu što je bitno za građane odlučeno. Izvolite. Samo da se nadovežem na Pavlovo izlaganje, apropo onoga što je on rekao, pomenuo je transparentnost, odlučivanje i tako dalje. U opštinu Požega je u septembru predata čitava jedna dokumentacija za uređenje budžetske linije 481, koja sadrži javni poziv, pa onda formular za konkurisanje i tako dalje, da ne nabrajam. I nadamo se da će ti dokumenti biti usvojeni do kraja ove godine, kao i ovaj lokalni akcioni plan za borbu protiv korupcije. I samim tim opština Požega je pokazala jednu otvorenost i jedan vid saradnje sa nevladinim organizacijama, medijima i tako dalje. I spremna je, znači, da bude transparentna i da transparentno predstavlja svoje finansije u javnosti. Da samo još pojasnimo malo, ta linija budžetska 481 odnosi se na u finansiranju udruženja građana. Za gledalci koji možda malo manje poznaju te stvari. Pitali su me još neki gledalci kad su čuli ovo u našim emisijama, ko će biti u tom timu, u tom lokalnom antikorupcijskom forumu? Ko će biti ti ljudi koji će to sve organizovati aktivnosti za realizaciju ovog plana? Tako je. Pa tu, dakle, postoje dva mehanizma. Mi smo u inicijalnom planu, planom je inače predviđeno da u inicijalnom sazivu tu budu predstavnici radne grupe koja je radila na izradi lokalnog plana za borbu protiv korupcije, kao prosto osoba i predstavnika zainteresovanih strana koji su najzainteresovaniji i bili uključeni od početka u proces. Drugi mehanizam, da kažem, dopune članstva lokalnog antikorupcijskog foruma će biti kroz jednu meru koja je predviđena planom, a to je dodeljivanje godišnjih priznanja za građane ili predstavnike
građana koji su doprineli borbi protiv korupcije. To dakle nisu planirane nikakve nagrade u smislu novčanih nagrada, već prosto javna priznanja u smislu osoba koji su na kvalitetan i pozitivan način se uključili u borbu protiv korupcije i svojim ponašanjem bili primer kako predstavnik profesije, udruženja građana ili lokalne samouprave treba zaista da se profesionalno ponaša u svom poslu. Dakle, želimo između ostalog da afirmišemo pozitivne primere i zbog toga će ti dobitnici tih, da kažem, godišnjih priznanja imati priliku da postanu i članovi lokalnog antikorupcijskog foruma. Kako vama, Zdenka, izgleda sad Požega, gde se mi to nalazimo? Mi nemamo, kad smo stalno u Požegi ovde, nemamo priliku da vidimo gde smo mi to. Mi smo negde tu u vrhu tih uključivanja u te projekte, u te, ajde da kažemo, proevropske neke tokove, jer mi se čini da je i ovo jedan od uslova ako hoćemo da razmišljamo uopšte o pridruživanju Evropskoj uniji. Pa, mi svi znamo da moramo popuniti neki upitnik, ne neki, nego upitnik da bi uopšte ušli u proces za pridruživanje. Takođe znamo da mi u Republici Srbiji moramo doneti neke standarde bez kojih ne možemo ući. Ulaskom Požege, opštine Požega u celu ovu priču i ceo ovaj proces, ja sam malo pripomenula budžetsko uređenje budžetske linije 481, o izradu lokalnog akcijnog plana za borbu protiv korupcije. Svakom građaninu treba da bude jasno da se mi nalazimo među prvim opštinama koje ulaze u ceo taj proces. Ja se iskreno nadam da će lokalne vlasti shvatiti, prihvatiti što su do sad i pokazali potrebu usvajanja ovih dokumenata, jer sutra kada budu dolazili strani investitori ili kad se bude nešto planiralo, to može da prosto otvori neke puteve ulaganja u lokalnu zajednicu. Jer ona lokalna zajednica koja ima plan za borbu protiv korupcije, koja ima forum, koja ima tela, koja ima uređenu budžetsku liniju 481, odnosno finansiranje udruženja, jer vi kao što znate svaki konkurs Evropske unije podrazumeva saradnju nevladinog sektora i vladinog i biznis sektora. Mi smo ovim uspeli da to objedinimo, da pripremimo. Sad zavisi, znači sada mi ćemo to predstaviti u ponedeljak, znači još jednom, ili u stvari prvi put u emisiji, da kažem da će u ponedeljak na predstavljanju lokalnog akcijnog plana za borbu protiv korupcije učestvovati Pavle Dimitrijević iz Biroa za društvene istraživanja, Zoran Gavrilović koji će detaljno pričati o lokalnom ekonomskom planu za borbu protiv korupcije, govorit će gospodin Srđan Staletović iz Instituta za održive zajednice i govorit ću ja. Pavle, nadam se da nisam zaboravila neko. I predsednik lokalne samouprave, naravno, obavezno. Zamenik predsednika opštine, gospodin Goran Simović, on će tu govoriti iz uloge lokalne samouprave, a u vezi tog plana. I nakon toga bi trebalo da na opštinskom veću, koje pod sadašnjim nasječnim nekim informacijama koje imamo, bit će zakazano 14. ili 16. decembra, da to prođe usvajanje, znači da bude usvojena oba dokumenta, da bude usvojena... Predlog na Skupštinu? Da bude predlog na Skupštini, do kraja godine da bude usvojeno. Ono što će se iza toga dešavati, pa i vi kao mediji, mi kao nevladin sektor, a i građani i svi ovi akteri koji su uključeni, imaju jednu zaokruženu priču sa kojom mogu da nastupe u javnosti. Čini mi se da ste vi na prošlom sastanku rekli da će to biti jednoga dana uslov za sve sredine. Tako je. A onda ćemo mi jedan dobar deo, odnosno taj posao već imati i za sebe odrađen. Tako je. Pa, dakle, prosto to je još jedna od prednosti koje sada Požega ima, jer zaista Požega prosto izlazi i na dobar glas i među opštinama i među gradovima u Srbiji i meni je sjajno što uopšte mogu da pričam kao jednom pozitivnom primeru. Zašto? Zato što Agencija za borbu protiv korupcije Republike Srbije takođe radi na izradi sektorskih planova za borbu protiv korupcije koja podrazumeva i gradove i opštine u Srbiji. Zahvaljujući dobro odrađenom tom procesu konsultacija i prosto usklađivanja mera u ovom planu, velike su šanse da ovaj lokalni plan za borbu protiv korupcije, kada bude usvojen od relevantnih tela na opštinskom nivou, bude posmatran sa republičkog nivoa kao sektorski plan.
Tako da mi u stvari, praktično govoreći, ovim procesom smo uštedili državi posao, a s druge strane čitav proces smo odradili maksimalno funkcionalno za dobrobit svih građana i svih ljudi koji su učestvovali u tom planu, jer kažem, sve mere koje se u planu nalaze, zaista niko nije imao ni jednu primedbu u smislu da nešto treba ili ne treba, svi smo se jako složili oko toga i zbog toga je jako važno da građani dođu u ponedeljak u 12 časova. Da i oni iskoriste tu priliku, je li tako? Da se upoznaju šta je to, da korupcija i borba protiv korupcije nisu nikakve reči koje slušate na dnevnicima ili u medijima i da to sad rešavaju neki službenici iz Beograda. To se tiče svih nas, svako može da bude uključen i svako može da doprinese. O tome kako i koje su te konkretne mere će biti reči u ponedeljak. Mi ćemo takođe, kao Biro za društvene istraživanja, predstaviti i promo materijal za građane, gde će građani moći da uzmu i da pročitaju vrlo lako objašnjeno šta je u stvari taj plan i zbog čega je on bitan za svakog pojedinca ovde u Požegi. Šta nam ostaje još za kraj? Pa evo ja kao neko iz ove lokalne zajednice, da još jednom pozovem predstavnike mesnih zajednica, mada je to uradila Skupština opštine Požega, ali i ja još jednom da ponovim da bi bilo jako korisno da se pojave na sastanku u ponedeljak u 12. Juče i danas će biti upućene pozivnice, predate pozivnice od strane Sretenja, nevladinim organizacijama, odnosno udruženjima, kako se sada tako zovu, medijima, institucijama, znači svima onima koji su stvari učestvovali u ovom istraživanju i naravno građane Požege, jer mi smo ovde i pričali da se sve ovo radi za njih. I ovo je javni poziv svima. I ovo je javni poziv svima i bilo bi zaista korisno da oni budu tu, jer svako od nas u stvari treba da se zapita šta smo mi to kao pojedinci uradili da nama i našem okruženju bude bolje. Ne možemo mi prebaciti sve na lokalnu samoupravu, na udruženja, na medije, jer u razvoju jedne lokalne zajednice treba da učestvuju svi njeni građani. To je jedan dobar, da kažem, dobra najava za ponedeljak. Želeo bih na kraju samo da istaknem da Požega i svi uključeni u ovaj proces i svi građani neće i u daljoj priči o svemu ovome biti sami. Dakle, Biro za društvene istraživanja, mogu da kažem i USAID i Institut za održive zajednice, mnoge druge međunarodne organizacije koje su pratile ovaj proces, istakao bi samo Organizaciju za europsku bezbednost i saradnju, odnosno OEBS, koji je istakao želju da prati ovaj proces i dalje kad krenemo sa realizacijom tih mera, kad se usvoji plan. Dakle, Požega je prosto u centru zbivanja, bit će praćeno i bit će isticano ono što mi radimo ovde svi zajedno kao neki dobri primeri za ugled drugih opština. Tako da, naravno da će lokalni plan za borbu protiv korupcije i njegova implementacija, realizacija zavisiti od ljudi koji ovde žive, ali mi koji živimo u istoj zemlji ćemo se truditi prosto da pomognemo na sve načine da to bude što vama lakše i što bolje. Zaista lepo zvuči kad Požega može da bude u nečem tako pozitivnom primer za celu Srbiju. Hvala vam na gostovanju, naravno uz, da kažemo, zakazivanje da se vidimo i mi, pozivi svim gledalcima, dakle u ponedeljak u 12 sati u velikoj sali Skupštine opštine Požega, tako? Vidimo se u ponedeljak u 12. Vidimo se. U ponedeljak u 12 mi se vidimo na toj javnoj prezentaciji procesa izrade lokalnog plana, a vi, poštovani gledalci, hvala što ste bili sa nama, ostanite i dalje uz naš program, želim vam prijatno večer.